Od vajkada je poznato da je jabuka izvanredno voće koje sadrži niz vrednih sastojaka kao što su vitamini, minerali, prirodni šećer i voćne kiseline koje su neophodne za pravilno funkcionisanje ljudskog organizma. Zdravko jabuka, rumenko jabuka, izreke koje potvrđuju vrednost ovog voća. Jedemo ga u salati, grizemo je svežu, pasiramo u kašice i naravno konzumiramo u obliku soka. Kako se pravi sok od jabuke, danas ćemo da vam pokažemo. Naše jabuke rastu na domaćim plantažama, beru se vrednim rukama naših radnika i pakuju za transport. Kamionima stižu do fabrike gde započinju svoju transformaciju. Iz kamiona se jabuke prebacuju u bazen za pranje. Prvo ide osnovno pranje. Lopatice im pomažu da pređu u sledeći nivo i fazu pranja. Transportna traka izvlači jabuke iz bazena i vodi do punkta sa prskalicama. Prskalice kao hidromasažni tuš pod pritiskom spiraju svaku nečistoću sa jabuka. Posle tuša jabuke se kupaju u bazenu. Poređenja radi, jabuka se u pogonima Nektar kompanije opere više puta i detaljnije nego što se to uradi u prosečnom domaćinstvu. Nova transportna traka potom odvodi jabuku na liniju za sortiranje. Brze i vešte ruke radnice izbacuju krupni otpad, zalutalo trunje i čiste nesavršene delove jabuke. Samo zdrave jabuke postaju sok Nektar Family. Tako oprane i sortirane jabuke odlaze na ceđenje. Jabuke se cede, potom se dobijeni sok filtrira, dok ne dobije bistru, prepoznatljivu boju. Bistri sok mora imati kristalnu bistrinu bez pojave stvaranja taloga. Tako pripremljen i pasterizovan sok od jabuke stiže do punionice u Bačkoj Palanci. Svaka faza u proizvodnji prolazi kroz fazu provere kvaliteta. Uzorkovanje se radi po principu slučajnog uzorka. Laborant uzme već zapakovan sok, nosi u laboratoriju, otvara ga i radi provere kvaliteta. Kvalitet podrazumeva procenat suve materije u soku i kiseline. Kiseline moraju biti na optimalnom nivou. Kod bistrog voćnog soka od citrusa posle dužeg stajanja toleriše se pojava minimalnog taloga poreklom od voća. Kod jabuke, međutim, ne. Ceo proces punjenja je mašinski. Na taj način je proizvod sterilan i sačuvan od potencijalnih nečistoća koje mogu da ugroze kvalitet. Sa jedne strane mašine uvlači se ambalaža. Mašina steriliše ambalažu na 650 stepeni Celzijusovih. Prvo se spaja pakovanje u beskonačnu traku. Potom se seče i lepi dno, puni i zatvara. Postavljaju se poklopci na pakovanje. Tako hermetični proizvod dolazi pred nas. Ambalaža je takođe veoma važna u očuvanju kvaliteta soka. Upakovan sok od jabuke putuje trakom do pakerice. Tamo se sprema na dalji put do prodavnice, trpeza i zadovoljstva. Dok se rodi pa do trpeze, dug je put jedne jabuke, a popije se za par sekundi. Da li ste znali? Bistri voćni sokovi učestvuju sa 47% u proizvodnji voćnih sokova u Srbiji. Majkama koje doje decu dnevno se preporučuju do 2 čaše soka od jabuke.